A sa mnom u studiju ovog jutra Martin Tomić, član pozorišne grupe Kulturocikling. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo Martine, da li možemo da čujemo nešto malo više o tebi? Koji si razred i eto, koje su neka tvoje interesovanja? Pa ja sam 8. razred osnovne škole u Čitluku, Sveti Sava. Član sam ove pozorišne grupe. Volim da glumim, volim da recitujem, to su negde moje interesovanja. Evo, predstava Kulturocikling, kada je nastala? Pa predstava Kulturocikling je nastala pre 3 godine. Mislim, prvi deo Kulturociklinga nastao je pre 3 godine. On je nastao kroz neke radionice na dramskim sekcijama, gde smo pričali o nekulturi, o besu, neobrazovanju, pričali smo o nasilju i tako smo stvorili tu predstavu. Koja je postigla veliki uspeh i bila dosta zapažena. Da, da, da. Kasnije nas je zadesila ova pandemija. Onda smo stvorili nastavak Kulturociklinga, gde govorimo o ovoj pandemiji, o svemu što se dešavalo, šta je najteže pogodilo ljude, kako su se ljudi ponašali za vreme pandemije, i stvorili smo predstavu Kulturocikling 2 metra. To je trebalo da bude posebna predstava. Međutim, mi smo kasnije te dve predstave spojili u jednu i dodali smo kraj, to je treći deo Kulturociklinga. On je kratak, ali je jednako bitan kao i prva dva dela. I stvorili smo ovu predstavu Kulturocikling and Cool. I sutra vas očekuje nešto simpatično, naime uzet ćete učešće na jednom festivalu. O čemu je reč? To je festival u Beogradu. Idemo sutra, idemo u Beograd. Mi smo pozvani na taj festival, a pre par dana bili smo na festivalu u Bečeju, na kom smo osvojili 1. mesto, Zlatni paž. To je međunarodni festival. Osvojili smo i 1. mesto od strane dečijeg žirija. I osvojili smo, to je, o sada poslednji festival je bio Moravski cvetić, on se održavao online i na njemu smo osvojili 1. mesto. Eto, zaista veliki uspeh. Koliko dugo ste to vi sve to pripremali i koliko je teško ući u sve te uloge? Pa mi ovu predstavu pripremamo stvarno dugo, ali nama uopšte spremanje ove predstave ne pada teško, mi se odlično družimo i svi imamo neko svoje mišljenje o predstavi, tako da nije... Koliko je vas u predstavi? Pa sada ne bih znao tačan broj da vam kažem. Da li se vi međusobno i družite? Da, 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 mi se družimo. Drugari ste tu i škola. Ima nas desetak, tako nekako. Pa dobro, eto, to je lepo. Naravno, i dosta Kruševljana je gledalo predstavu. Kako je ovde prihvaćena predstava? Pa, ideja naše predstave je bila da negde probudi svest kod ljudi, da ljudi počnu negde da promene svoj način ponašanja i na ulici, i javnom prevozu. Pa, odlično je prihvaćena predstava, svi su oduševljeni. Kulturni centar vam je pružio veliku podršku. Da, da. Oni nam ustupaju mesta za probe u kulturnom centru i glumimo, da. I često nam organizuju prevoz. Eto, to dosta znači. Da li možda ti posle, eto, uskoro završavaš i osnovnu školu, šta planiraš posle toga? Pa, ja planiram da upišem filološku gimnaziju, mislim, već sam položio prijemni za nju, još samo je ostao upis i to je to. Dobro, a možda ćemo tu budućnosti gledati i u nekim još ulogama? Pa, najverovatnije. Je li tako? Da. To je možda neki tvoj san. Mi ti želimo puno uspeha kako i u daljoj budućnosti, tako i kada je predstava Kulturocikling u pitanju, i očekujemo da nam se već sutra javite kako ste prošli na festivalu u Beogradu. Hvala Martine što si izdvojio vreme i bio gost jutarnjeg pulsa. Hvala.